You're now listening to Alexander Jackson. Izvolite, gospodine. Kako da najavimo emisiju? Dakle, sa nama je Filip Raković, je tako? Da, Raković, poznati ga MC Ćof i dobro, nije neki dodato, je samo MC... Dakle, mikrofon kontrol, tako? Da. Zašto mikrofon kontrol? Zašto MC? Pa zato što su mi iz srednje škole dali to ime MC, zato što sam slušao rap, pa sam prešao kao na trap, a poštujem i rap. To sam zbog toga sam i dobio, njega učem još iz osnova. Možda nam objasniš šta je po tebi razlika između rapa i trapa, pošto ja sam mnogo grubosti umjesto instrumentalnima, zato što u rapu nema toliko tune, a uopšte kad si ti čuo rap sa tunom, bogat. Samo su trap koristi tune, a i trap je nastao kasnije tek, pa kažu kao da je kao to prodalo rap. Da, kao prodalo rap i da je kao ne može sporedi s rapom zato što je rap ipak stariji, ali ja nikoga, nijednu vrstu muzike, nijednu žanr ne vrijeđam na osnovu, ja sve poštujem. Tako da volio da se moja poštuje. Tako je. Ništa ne tražim. Da li sebe smatraš reperom ili treperom? Treperom. Reper sam, slušao sam rap, ali nisam radio rap. Da, nisi misliš nekad to snimao da si učestvovao? Nisam sve trap, izvini se. Da. Sve snimano na fazon trapa. Imam još od 2015. se ja bavim, ali to su malo lošije. Da, čuli smo tvoj beat, ima neki moj beat 0.02. 0.2, tvoj beat. Samo me podsjeti. Radiš inače i bitove? Da, mislim to. Ne radim, znaš šta je radim? Izvini, evo, iskreno da ti kažem pred kamerama, ja sam tekstove pišem, inače preko interneta skinem 3-4 bita. I onda, što se kaže, smiksujem u jedan. Da, onda ih spajaš, što smo čuli, baš različite bitove spojiš u jedan. U jedan, pa da ne bilo sad ukradeno odmah, zato što svako krade. Naravno, svako krade, to je isto. Pa jeste. Bukvalno. Od Štine. Rekao ko ima od izvođača svoje bito jedino ove kuće, Passivity i ovi ostali, ali nije bitno. To je bilo jedno od Damjanovih pitanja, ali ajde, pošto ja držim telefon, ovako, samo da nađem to. Reci nam, ko ti je omiljeni reper iz Loznice? Iz Loznice? Ne znam, zato što za jednog nisam čuo sem Petrovike i tebe sad. Ko je Petrovike? Neki novi, on se bavio repom, mislim ne znam ni repom, slušao sam 3 pesme. Isto, podržavaju ga ovi sa ove scene, znaš, ove poznate ličnosti. Dobro, ja ne znam ništa o Petrovike. Njega sam gotivio malo i ovo, možda prije, ali ne znam da li njima sme da se spominje polski. Da, naravno, to je bilo sljedeće pitanje, ko ti je posle Sale Trda za najbolji? Da ti pomogam, polski ili Kasalica možda ili tako nešto? Nisam čuo za to. Nisi čuo za Kasalica, kao je old school rap. Ne bi da vređam njegove prioritete, ali nisam čuo, možda nije on je... okej. Jesi li nekad razmišljao o samoubistvu? Sreci gasi. Ne, nije to bilo pitanje. To je bilo prvo pitanje. Dobro, da, ali nećemo tako. Da li si ikad bio depresivan, pošto znaš kako ide ono... Linije sve brže, žena sve više, prava sve skuplja. Depresivan nisam bio. Jedino ako... Nijednom do sada. Ja sve to podnesem, jako jednom sam bio depresivan, jedino eto zbog tete što se to desilo. I ta me malo pojačala muzika da budem još jači i da snimim za njega pesmu. Jedino zbog toga. To je kasio, jel? Zapravo ti si ocu posvetio pesmu kasio, tako. Zato sam kupio sat. Jel imaš ovdje neki kasio? Imam ih nekoliko kući. Odlično. To je sad Damjanovo pitanje, gdje vidiš sebe za 5 godina? IDJ ili Passivity? Da, gdje više pristaješ? Šta ti igraš? U Passivity, što Passivity? Sviđa mi se zato što je tu Cobi je mixmaster, on je nekako najbolji mixmaster, nešto IDJ toliko im je... I IDJ ima jake mixmastere, pa zbog toga ima, ali... ne znam, nisi baš ljubitelj te muzike, da. Pa ja bi iskreno tebe više svrstao u IDJ, iskreno, kad bih ja svrstavao. Pa dobro, može, mislim, nisam rekao da ih sad da neću, ali možda razmislim kako me vreme ponese, sad zavisi sve. Dobro. Dobro, za koga bi glasao da se sutra kandiduje na izborima, Fox ili Surreal? Da, to je možda teško pitanje. To je isto tvoje pitanje. Imam sliku sa Foxom, znači s Foxom sam pričao i sa Surrealom sam pričao, imam sliku.
Bolji mi je Fox. Bolji Fox. Kao predsjednik države, da. Kao predsjednik države sutra da bude. Da, nekako mi je, zato što je on filozof. Veći autoritet, a da, eto, vidiš ima i toga. Ja Surilu se izvidjavam. Dobro, s kim sigurno ne bi sa popularne muzičke scene sarađivao? Sve mace diskrecije. I zašto? Brat. Nisam razumio. Zašto ne maca? Ajde prvo to. Ne maca. Ne? Ne znam da peo. Pa da. Dobro, da. Dobro, svaka da izvini nešto. Da, slobodno. Da, ali bi sarađivao sa Anđelom Vešticom, da. I ono isto, ne znam, ne verujem, ne sviđaju mi se njihovi vajbovi, Da. Ali nemam ništa protiv njih, možda, nekad, nisam ni se možda. Ne može sad. Apropo toga, da li ti je ona devojka u spotu? Ne. Nije. Koleginica, mislim. Aha, okej. Prijatelj. I ona se bavi muzikom, jel? Ne, ona ti je bila u isto iz Beograda devojka, isto i u spotovima oko poznatih ličnosti, kod MC Stojana Binala, kod Žali Bube, ima ona svoj band. Tako da, za više informacija, pitajte nju. Okej. Dalje. Šta bi ti uradio da te sutra pozove Ami G u svoju emisiju zajedno sa Devitom? Otišao bi odmah, bez problema. Odmah? Da. Bez problema, zato što je Devita mnogo gotivno. A imam i sliku i s njim, i s njega sam lično upoznao. A jel Devita zna da peva? Pa isto autotune, zna da peva, mislim, po meni... Stavi, to je onaj lik sa fantomkom, ja sad ovo napravim pričam, to je isto tvoje pitanje. Po meni nije loše, nema loš vibe. Dobro. Kako je novi došao. Dobro, da li si ikad krao po viskozi oko lokal patriotski? Šta je? Da li si ikad krao po viskozi? Ne, samo sam snimio spot tamo. Dobro, da. Gdje pronalaziš inspiraciju za svoje kreativne uratke? Pa vremeno, kad slušam muziku, nekakav mi uvati inspiracija, to napišem da ne zaboravim, onda kasnije uradim tekst. Onda kasnije uradim, taj vokal. Ali prvo radiš tekst ili muziku? Prvo tekst, pa onda vokal i sve ostalo. Čekaj, znači ti napišeš tekst pa nađeš matricu ili prvo pustiš matricu pa pišeš tekst? Znaš kako, ja prvo napišem tekst da ne ga kasnije pišem i onda smikšam matricu, nađem i onda kasnije tražim kako bi moglo da se uklapa i sve. A u čemu miksaš matricu ako nije taj? Kako se zove, Soundforge. Soundforge, okej. Osim njega ima Audacity, da. A ti to radiš sve preko telefona, jel? Preko telefona mi je Tune jedino. Da. Zato što Tune nema na računaru. Okej. Šta si horoskop? Lav, dupli. Dupli lav, da, to se vidi, da. To je jul, jel? Avgust. Letnje. Da, letnje vrijeme, baš si letnji momak. Ja zimska muka. Aj bunda na tebi, da. Dobro, Casio ili Rolex, šta ti misliš? Imam i Rolex, ali ne možemo. To je sad pitanje za tebe. Casio. Ipak Casio, a? Postaješ skroman. Obšala. Ipak ne volim, nisam od ovih. Da. Da se nešto fleksiš, pretjerano to. Nosim te satove, imam toliko satova, ne znam, ja sve dobijam to na poklon, nosim Casio. Da, okej. Sve zavisi kako sam raspoložen danas. Da li slušao strani rap, nešto u našeg govornog područja? Rap i trap, da, NWE, kako se zove, Pop Smoke, Trapper, Spark Master Tape. Da. Znači pratiš i drill čim ide Pop Smoke. Jel više voliš kao one Britance ili Amerikance? Amerikanci i Nemce, ne volim Britance. Ne voliš Britance? Nisam ih ni slušao i ne volim. Nisi čuo kao UK Grime i to, ne? Slabo. Dobro, Skepta, ništa. Dobro, to bi možda bilo. Skeptu jesam sa Pop Smoke-om. To ti je UK Grime, da. Nije, to je engleski, Skepta je engleski, iz Londona čovjek. Nisam znao, majka, mislio sam na Amerikana zato što je sa Pop Smoke-om, slični su. Da, slični su, jeste. I možda kako se zove, najmlađi, što je snimio sa onim Voyageom, G-Fido, možda ima, on iz Londona isto. Znači slušaš Voyage, jel? Aha, poneku. Voyage ili Rasta kad bi birao sad negdje? Kad bi morao da biraš? Ovo si imam pitanje. A Voyage ili Breskvica? Da. Voyage. I Rasta i Voyage. Pa ja bi isto to rekao, da. Rasta iznad svih, jel? Što? Zbog Alena ili? Ne, Alena znam, dopisio sam s njim, znao sam ih sve i od sve i sve.
Rasta mi je dobar kao izvođač. I dobre su mi isto pesme, a Vojaž ima jedan dobri pesam, ali on mi nekako mlađi, ima on još da radi, ne može on da dostigne tako nivo baš. Da, pa dobro. Dobri su oni svi, nego samo ima i nešto... Da, a kad kažeš dobar kao izvođač, misliš, pošto oni redko kad izvode svoje pesme, to je sve playback generalno. Jest. Redko. Kako misliš onda izvođač? Izvođač kada uradi svoju pesmu. Aha, da, to. Kad uradi sa svojom matricom. Jasno, da on pravi. Kao mixmaster, Rasta je mixmaster, izvođač svoje pesme. Ne radi mu niko mixmaster sam njega. Kao i Cobi, on je basiviti, a i sam zastavim. Da. Znaš li koliko si pesama napisao ovako otprilike? Jedno 20. I više. 25. Je sve snimio ili? Nisam, neke nisu vidjeli ni svetlo da nema kući napisam. Tako da nas čeka dosta toga, da. Imam nove na telefonu što trebam tek da ih stavim kao ugršnu singlicu. Mi bi ti bili zahvalni ako možeš da pustiš nešto od toga. Nije, samo imam tekstove ovdje, nisam... Da odrepeš neki freestyle. Jel možeš da nam da pročitaš? Mogu. Tako nešto, ako ti nije teško, naravno. Hvala. Samo da imam, pošto su kratke... Hoćeš da ti bacim beatbox, ja? Da, ne treba, zato što beatbox mi nije potreban. Samo da nađem pesmu. Da se mi ispali. Kako bilo dobro da može? Evo, slušaj, ja može da skrenem? Da, može, Damjane. A moram da čitam, Da, naravno, nema problema, da. Čitam ja, da. Džabe tebi si, ti u stvari devil si, misliš da lepši si, ti u stvari reptil si. Moji potezi su masniji, stihovi su glasniji, mozgovi su stabilniji, moji ljudi nisu labilniji, brdo para dali mi, od problema nismo se klanjali, jedan drugom pomagali, neke stvari shvatili, nismo se svađali, autom se provozali, nismo ništa tražili, na život se nismo žalili, o svemu smo maštali. Zlata smo nosili, loši događaji su nestali, problemi konačno prestali, kuće lepe imali, lepe devojke skidali, nismo svakom se svidjeli, ali smo svašta vidjeli. Ti me mrziš, rađu pevati, rimu dobro napisati, igru svoju igrati, realno svakom pokazati. Bravo, to je to, flow se sviđa jako, da, to je mnogo drugo. Imam još pesama što sam mislio da snimam sa nekim devojkama malo... Čisto zbog vokala, ne? Čisto zbog vokala i zbog pratećih vokala. To ti treba, da, prateći vokali. A nisam još ovaj tek završio, ovaj tek treba da vidi svetlost dana. Pominješ reptile tu, je to zbog Foxa, jel? A dobro, nije samo, i ovdje je spomenuo nekoga, ne kopiram sad jednošnjega. Jednom sam samo spomenuo reptila, ne spominjem, pretežno su tekstovi pokušani da budu skroz drugačiji. Nema tog ponavljanja, nema tog fleksa toliko. A šta ti od karijere sve očekuješ? Očekuješ da živiš sutra? Pa si ili IDJ, to je već bilo pitanje. To mi je kao razonuda, bukvalno, mislim, voleo bi da budem nešto što se tiče te scene, moje trap. Ja volim da snimam, bukvalno, volim. Ne očekujem sad da nešto bude boom, bit će vremenom, to sam rekao, ali vidim da ima valjda neke. Vidim da ima podrške. Da, ipak je Amerika, mi smo ono malo u tom nekom smislu. Ne možemo da se poredimo sa Amerikom, baš kupima stanovnika. A zamisli da si u Kini još. Pa dobro, ne bi smjelo tamo, ali da. Milion bi stigao odmah. Ne, kažem da imam standard da mislim da je veća zemlja, da. Koliko naroda da ti samo zaprati tamo. Da li si možda razmišljao nekom YouTube kanalu i to? Imam YouTube kanal. Imam YouTube kanal taj svoj. Pa, tu ću samo pjesme da snimao sam neke igrice, gluposti, neke kao animacije radio, malo. Nisam. Sad sam samo isto muzika da si bacujem. To je to, ništa posebno. To je u principu to, ne znam sad Damjan. To je u principu. Da se razvijaš možda ovako, možete to da pitate ili nešto. To smo već sve pitali. Da, s kim bi dolazio da sarađujem. A reci mi koliko je spot imao pregleda, šta očekuješ od njih? Koliko je spot mislite, kad sam ga tek izbacio ili sad, kad je već prošlo 4 dana? Sada posle 4 dana. Posle 4 dana, da. Pa 2200 Odlično, da. 2200, jako je 2200, moja pesma ta dobila za koliko mjeseci tek toliko pregleda.
A spot je dobio nakon 4 dana. Znači da, u trendingu je, može se reći, bar ovdje mislim, da, kako je. Da, spot možete pogledati ovdje. Ali ne mogu biti jači od njega nikada, to mogu samo da pokušam, ali inače ne možem. Nećemo o tome sad. Šalimo se. A reci mi, jel ideš u banju koji ideš? Jel voliš banju? Volim banju, volim da posjećujem te banju i trčić i tronošu i sve. Da, što ti bolje, Gučevo ili banju? Gučevo ili trčić? Gučevo, što Gučevo? Kad je... Planina. Planina? Dobro, da, sve trčiću dobrih planina. Jeste, ali Gučevo nekako malo, ima lepši pogled. Dobro, panorama, da. Četinari, da, panorama. Ajde, dobro je za spotove. Jeste, Vukaradžić ili Jovančić? Samo ako možeš što brže da ne bi razmišljao puno, samo izgledaj. Vukaradžić, da. Čirilica. Tako da. A znaš ko je Mića Popović? Mića Popović, znam. Mića Popović ili Sinan Sakić? Sinan. Sinan ili Šaban? Sinan. Dobro, ali imaš ti neku? To je prilike to, da. To je bilo to, pitali sve, da. Teletubbies ili South Park? Da, South Park ili Teletubbies. South Park, kak je Teletubbies. Sopa i Teletubbies. Da, još jedno pitanje za kraj. Pored toga što radiš sada, da li imaš ovako još nešto, rekao si da ti je muzika više hobi i da... Imam. Studiraš nešto ili? Studije da završim i eto, možda to budem radio, ali muziku, vidim se u muzici. Da. A što studiraš? Informatiku. Ozbiljno. Znači kao programer ili kao... Programer, da. Tako da, C++ ili Visual Basic? Učio sam i jedno i drugo C++. C++, dobro. Visual Basic mi malo stariji, malo je... C++ ili JavaScript? JavaScript. Komplikovanije dosta. Radio sam i u njemu. Oči su mi ispale. Jednu grešku moram da se vraćam kroz cijelo neko da bi ispravio. I poslije se iznerviram. Dobro. Dok ga nisam savladao. Možemo još, na primjer, nešto ovako kao neke komparacije, ovo ili ono. Ja mislim da je to, da je okej, da ne dajmo čovjeka previše. Ne, ja... Da, još i pilot epizoda, ne, bit ćemo jedan, naravno. Da, sve najbolje, mada ne sumnjamo u tebe. Da, želim bi što se zahvalimo zaista što si bio naš gost. Da, bit će neki film. Drago mi, svako dobro. Drago mi. Hvala i vama. Ništa, to je to. Recimo, te koštalo nešto snimanje spota ili... Da kažem iskreno ništa. Da, spot je skroz žabi bio, to je radio sad. Sasvim slučajno smo... Da, možda malo o ovom spotu da... Sasvim slučajno, može sve. Sasvim slučajno smo došli na tu ideju da snimamo spot. Prvo je nastalo tog, što vi kažete, Mezeta, ali da ga zovem Žorž. Da se zahvalim tom čovjeku. Hvala Mezet. I svima što su učestvovali u mom projektu tom. Hvala najviše snimatelju. Ko je bio snimatelj? Pa zna se. Ko? Sale. A ona čije si ime ne smiješ govoriti. Da. Sale bio snimatelj, odlično. I on je montirao to poslije. Sve. Čudno mu ima na Instagram, tako da sam slab sa engleskim. Evo, ja se iskreno ne volim engleski toliko, ali moram da ga naučim. Dobro, polako, da. Znači slab si baš sa engleskim, ne? Nisam puno slab, nego neke reči uopšte meni ne zanimaju. Shepard Files, kako se zove na Instagramu, da. Pa dobro, znači ona devojka ti nije devojka? Nije, nego to je model samo. Model, da se zahvalim i modelu. Da, shout out za modela. Kako se zove devojka? Smijemo da je spomenuti. Jelena. Okej. Ne, okej. To ne znam, moram te nju da pitam. Ti nemaš devojku, nemaš? Imam. Imaš? Imam i pozdravljam nju puno dugo, evo 9 već godina. Uskoro ćemo godinu. 9 godina? 9 mjeseci, uskoro godinu. Uskoro godinu, 9 godina. 9 godina, znam se užem. Koliko imaš godina? 24. 24? Ti si moj godište, pa da. 97, da. Znači vol u kineskom horoskopu, da. To si ti baš ono. Se slažem. Pa da. Sa drugim volom, sa petlom. Ja mislim sa zmijom, tako nešto. Sa zmijom? Kako se ti slažeš sa ovim zmijama? Kako te vidi? Sa anakondama ili za kobrama? Da. S kim god, mislim. A ne znam, ja to ne gledam po horoskopu, ja gledam kakav si čovjek ovako, gledam horoskop i to ništa toliko ne znači. Kako ti procjenjaš osobu? Pa dovoljno mi je nekoliko puta da je vidim, nekoliko dana da prođe i da procijenim odmah znam o čemu se radi, o kojoj osobi. Ne treba čak soli što se kaže, nego odmah. A ne možeš kao na ono prvi pogled? Retko kada me moje sumnja u to i kako se zove, taj moj
pogled na osobu prvi retko me kad ispalio. Koliko često sumnjaš? Imam takvu marku, sam imao patike. A koja je marka, ne znam? Neka, šta je? Slazenger. Kao za plivanje samo. To su one, kao iskusne patike. A reci mi, jel često sumnjaš? Jel posumnjaš u svoje drugare da... Ne. Ne, nikada? Pa zato što je odredio sam par drugara s kim sam od djetinjstva, tako da nismo se nikad ni svađali, kamoli krali nešto jedan od drugog. Tako to. Pozdravljam i njih na osnovu ovog klipa, pun pozdrav za mog brata. Ko? Ali dobro, mislim sad ako mora i mene Goran, brate, pozdrav veliki. Pozdrav za Gorana, jel? Za mogu Gigija. Dobro, Čofio, hoćeš da jedemo? Da, prosto jedemo. Da, ovdje samo... Tako je, tu smo. Da, tu smo, evo, slobodno. Nema se stidiš. Evo, djeco, pice. Ovo je inače Svetina pizza, ovo je, sve to je naš domaćin, brate. Tako je. Veliki pozdrav. Sad auti za Svetu, brate, Sveta nam je ustupio prostor. Ti si gost, ajde zapravo. Ti si gost, ti prvi. Hvala vam što ste me pozvali još jedno... Ja sam gost na neki način. Hvala vam što ste me pozvali. Probaj, uzmi, nemoj stidiš. Hvala vam što ste me pozvali još jednu. To. Reci mi sad ako može, jel voliš kola, jel voziš kola? Ne smijem da vozim, nemaš polužena, a vozim ponekad. Da, to ponekad provozam u dvorištu. Da. Šalim se. Znači ne voziš, jel? Ne smijem stalno da vozim. Nekad vozim onaj vlak. Ne vlak, nego kvad. Kvad? Aha, vlak. Vlak, pomiješao sam vlak sa kvad zato što su slični. Da. Malo slične reči, malo. Sličan naziv, da. Pa dobro, reci mi kao Passat ili Volkswagen ili sve. Ja to je već klinika, dobro, izvini. Nijedan ni drugi. To su stvarno baš ovako retarska pitanja. Ma nema, to je prošlo, bro. Hoćeš da jedeš? Da, prijatno. Evo, izvoli. Ja neću, osim ja već. Ja, red, svako poslušaj emisiju. Pa ja bi Coca-Cola. Meni je sve jedno, iskreno. Da, prosto je paljeno. Nije da te teramo, ali stvarno uzmi. Ima nešto energetsko. Ima nešto energetsko. Nema sve ta ovdje ništa. Ja, nemaš nešto energetsko, nešto. Samo Coca-Cola. Pa i to je energetsko, ajde, može kola, da. Da. Sve kaj se cipira. Nadam se da nismo bili... Ne, sve je realno, ono, sve... Izvolite. Okej. Moramo samo prekinuti. No, pa. You're now listening to Alexander Tax Music. Imam zlatni Casio, nisam nikad igrao za Lazio. Ne znam gdje si me tražio i šta si govorio. Ja sam novu pesmu snimio da bi vam se hvalio. Dok si ti radio, ja sam brate kidao. Brate, ne znam da li sam ti se u pesmi svideo. Kad bi te otkinuo rimom, onda bi tek video. Noć je prošla, došao je dan. Svakom će se ostvariti njegov željeni san. Šta se brate nerviraš, isprakso sam se ko obično. To najbolje radim i to mi je odlično. U gradu se provodim ko tajči, zajbav se rimom ko da igram ragbi. Ako mrziš pesmu, telefon razbi ili mi se sagni. Imam zlatni Casio.